Bijela ti zvezda Maja Marinković posetila je oca Radomira Takija Marinkovića u bolnici, a njenu posetu zabeležila je ekipa emisije Paparazzo Love. Takija je trenutno smešten u bolnici gde se nalazi na lečenju nakon ozbiljnog zdravstvenog incidenta. Maja je pri dolasku u bolnici izgledala nervozno, cupkala i zapalila cigaretu na ulici, pokazujući zabrinuto za očevo zdravlje. U rukama je nosila kesu pun namirnica i drugi potrepština koju je kupila kako bi mu olakšala boravak. Podsećanje radi, Radomir Marinković tak je nedavno preživao ozbiljan zdravstveni trenutak, incident kada mu je srce prestalo da kuca na 15 sekundi, zbog čega je bio klinički mrtav. Trenutno je smešten u kliničnom centru gde lekari prate njegovo stanje i sprovode dodatne analize kako bi procenili da li mu je potreban bypass. U bolnici i dalje, već 20 dana se nalazim u kliničkom centru. Doktori me ispituju i dalje, snimali su mi srce, radili ultrazvuk stomaka, žele da mi provere ceo organizam. Bio sam klinički mrtav, srce mi nije radilo 15 sekundi, ali sada imam normalne otkucaje. Videće da li moraju da mi ugrade bypass. Sav sam izbušen, svaki dan mi vade krv po 3 puta, rekao je Taki. Ne znam da li ću uskoro izaći, neće doktori da me puste dok ne odrade sve analize. Moram da naglasim da su ovde doktori veoma stručni i ljubazni, kao i medicinska sestra. Ja sam oduševljen, svaka im čast na svemu. Pored toga, Marinković je istakao da se Maja mnogo uplašila, kao i da ga svaki dan posećuje. Maja se mnogo uplašila zbog mene, ipak sam je jedino što ima. Ćerka mi svaki dan dolazi u posetu i donosi mi sve što mi treba. Ali ja smem samo da jedem bolničku hranu, da bi doktori znali da mi daju adekvatnu terapiju. Smršao sam sigurno 8 kg, rekao je Taki za Informer.